Štampu u Novom danu prelistavamo sa predsjednikom Beogradske opštine Palilula, Stojanom Nikolićem. Dobro jutro, dobrodošli u Novi dan. Dobro jutro. Hajde da krenemo naravno od vaše opštine, malo i da upoznamo i gledaoce sa kojim problemima se sve opština Palilula danas suočava. Pa ja mislim da Palilula ima sve probleme koje ima i Srbija. Mi smo inače marketinški referent na opštini i kad hoćete nešto brzo da saznate o Srbiji, vi uradite neko istraživanje na Paliluli. Sve imamo sem planina, imali smo poplave, imamo klizišta, fali nam infrastruktura, naročito kanalizacija na levoj obali gde su i visoke podzemne vode, fali nam malo više novca u našim životima, ali mislim da se Palilulci bore i da se ne predaju. Da, dobro, ovo sada što ste nabrali, to jesu ozbiljni problemi. Kakva je saradnja sa gradom? U zavisnosti od čoveka do čoveka, pretpostavljam da me to pitate zato što smo iz različitih stranaka, ima ljudi koji ne dele ljude po strankama, ima ljudi kojima je jedino to važno. Mi nikad nismo bili takvi i nismo tako gledali ljude i kažem, sa nekim ljudima imamo izvanrednu saradnju, sa nekima pokušavamo da imamo, a nema. Dobro, ali šta to znači? Hajde malo da budemo konkretniji. Da li je i koliko je danas Palilula zapostavljena zato što, evo, kao što kažete, vi ste iz jedne stranke, a vlast predvodi, recimo, eto, Srpska napredna stranka? Pa, evo da vam kažem, ja imam izvanrednu saradnju sa gradonačelnikom, ali sam, na primjer, od njega na televiziji čuo da 15 godina nijedan predsjednik opštine Palilula nije bio na Karaburmi. Prethodna dvojica pre mene su živela na Karaburmi, tamo su i odrasli, a ja sam tamo svaki drugi dan. Da li je to potrebno, ja ne znam. Mi se naravno time nećemo baviti. Da, budžet opštine Palilula za 2015. godinu iznosi oko 620 miliona uz neke dodatke koji su vezani za izbjegličke pakete, izađe blizu 660 miliona. 660 miliona, šta može sa tim novcem da se uradi? Na Paliluli svako dete koji ide u obdanište dobije besplatan paketić i ona koja ne idu, a tog su uzrasta. Palilulska deca imaju besplatno plivanje. Svako dete koje se rodi na Paliluli dobit će pomoć od 10.000 dinara. Najbolji studenti putuju po gradovima Evrope, bit će izleti za penzionere, imaćemo 5 parkova, 6 teretana na otvoreno sada i završavamo konačno naš projekat sportsku halu drugu koju smo izgradili u Preradovićevoj ulici, koja će biti, ajde tako kažemo, jedan košarkaški centar i očekujemo ozbiljan rad, pre svega OKK Beograda i ostalih klubova. Da, uvijek i slušamo kako opštine treba da budu servis građana. Koliko je opština servis građana? Pa jeste, s tim što sa ovim smanjenim nadležnostima onda mi pokušavamo da za taj novac koji nam je poveren od strane građana učinimo život lepšim. Dođite, vidjet ćete da na Paliluli postoji potpuno besplatno pozorište, letnja scena radi. Ja mislim da je u četvrtak koncert Legendi, evo sad vas pozivam pa dođite da se družimo. Da, hvala. U toku je realizacije projekta e-uprave. Koliko uopšte građani se oslanjaju na e-upravu? Koliko su upoznati sa tim? Ja sam to video u Estoniji, koja je najnaprednija zemlja u tome, i oni su 4 godine potrošili objašnjavajući i ubeđujući svoje građane da je to dobro, i na kraju su za svako korišćenje i governmenta imali podsticaj u novcu, bukvalno. Znači, u Estoniji ako platite porez preko svoje lične karte, elektronski, vi dobijete povraćaj poreza za 5 dana. Bojim se da naša zemlja nema još uvijek strategiju, nego da su to neki pojedinačni slučajevi koje svakako treba podržati. Da. Postoji prostora za promociju lokalne politike? Pa mi negde idemo na direktni marketing, ja mislim da postoji, moram da kažem nismo do sada bili ignorisani od medija, ali nam se čini da nismo ni bili ispraćeni na pravi način. Kada se organizuje manifestacija, na primjer Deda Mraz je sa Palilule, a to je u 2 dana puna hala Pionir, 2 puta, mi moramo da molimo medija, svi nam objašnjavaju da postoji trka Deda Mrazova i da baš tamo neko je, ne znam, recituje neki glumac negde, pa je to tamo bolje. Ali eto, probija se polako i mislim da građanima to prija.
Da. Dobro, pređemo naravno i na dnevnu štampu. Krenut ćemo od Blica, druga i treća strana. Evropa mora u rat sa ISIS-om. Evropa mora odlučno da krene u borbu protiv ISIS-a, čak i vojno, ako želi da reši izbegličku krizu koja poprima sve veće razmere. Izbeglička kriza naravno potresa ne samo Evropu, već i našu zemlju. Koliko se Srbija dobro snalazi, kako je vaše mišljenje s ovim problemom? Ja to ne bih mogao da vam kažem, zato što nama, građanima Srbije, nije saopštena strategija koju naša zemlja ima. Veoma mi je čudno da neko uđe u zemlju Evropske unije, a onda izađe iz zemlje Evropske unije da bi ponovo ušao u zemlju Evropske unije. Znači, uđe neko u Grčku i onda pređe u Makedoniju i u Srbiju da bi odatle izašao. Ne znam šta će biti s ovim ljudima u parku kad bude bilo -10. Ovo nije problem koji će brzo da nestane. Brojke kojima svi baratamo se zastrašujuće, a kad pogledate ceo taj region, ja sam baš malo listao, može mnogo ljudi da dođe odande. Njima je svima jako težak život i sada je već gotovo činjenica da ne beže svi oni od nekog trenutnog sukoba, da ima zemalja gde su sukobi trajni. Ako pogledate Afganistan, ako pogledate Somaliju, nije to samo Sirija, nisam siguran da nam je saopštena ta strategija i da smo dovoljno dobro raspravili. Siguran sam da Evropa mora protiv ovoga zajednički da se bori, ali nisam siguran za koje mesto se tu izborila Srbija i moram da vam kažem, naravno da treba pomoći ljudima i naravno da i naši građani i naš narod nikad nisu, mislim, čak i iz ličnog iskustva ne mogu da budu zli i loši prema tim ljudima, ali mislim da Srbija treba da ima ozbiljnu strategiju kako da učestvuje zajedno sa evropskim zemljama u rešavanju tog problema. Ja se nadam da ima, ali ona nama nije saopštena. A zašto mislite da nije saopštena? Pa evo, jel znate vi koja je strategija Srbije za ovo? Ja ne znam, a pratim medije, pratim javne rasprave vezane za to i ne znam. I to mislite tu da nije Evropa jedina treba da stvar. ponudi taj organizovani odgovor i što se tiče velike te krize sa izbeglicama, a sa druge strane i sukobima koji se godinama dešavaju? Ja se iskreno nadam da je i Evropa još u donošenju strategije i da se zapravo radi o tome da Srbija ne može da saopšti svoju strategiju ako ne zna evropsku. Iskreno se nadam da nije situacija da ima nekih stvari koje nam se ne saopštavaju. Da, i postoji veliki problem, naravno, sad kad dođe hladnije vreme, gde će svi ti ljudi, a kažu da tek predstoji veliki broj ljudi koji će doći u Srbiju. Evo još jedan naslov... Ja bih, na primjer, voleo da čujem koliko koštaju ti ljudi Srbiju za ovo proteklo vreme. Nemamo taj podatak. Evo još jedan naslov, Večernje novosti. Čuo sam jauke, ali nisam mogao da im pomognem. To je tekst o nesreći koja se desila na Ibarskoj magistrali. Uzrok pretpostavlja se neprilagođena brzina. Mene interesuje kako povećati bezbednost u saobraćaju. Da li su potrebne rigoroznije kazne? Ja mislim da, i to će svaki dobar policajac da vam kaže, da je izvesnost kažnjavanja mnogo važnija od visine kazne. Ne mora vezivanje pojasa da košta 5.000 dinara, ali kaznite nekog svaki put sa 1.000 dinara i on će se naučiti. Bili smo u poseti Trebinju, koji je naš pobratimski grad, i jednim delom smo se vraćali Ibarskom magistralom i mogu da vam kažem da smo bili svedoci jedno 3 zastrašujuće scene neracionalne vožnje, gde čovek samo krene u preticanje i vidite da nema nikakvu nameru da se vrati u svoju traku, niti da smanji gas, i bukvalno smo onako stali na kočnicu i gledali šta će da se desi ispred nas. Ja mislim da je to proces, mislim da treba skretati... veći stepen kontrole. Pa mislim da treba skretati pažnju i mislim da i to je ono što bih ja savjetao našu policiju i naše, ajde tako kažem, i zakonodavce, izvesnost kazne. Znači, ako nekog po 1.000 dinara kaznite svaki put kad ne veže pojas, on će se naučiti, a ako se on švercuje nevezan sa 5 godina, pa ga jednom kaznite sa 5.000 dinara, onda neće. A da li je nekada opštinu neko kontaktirao da se uključite u akciju kako bi zapravo za cilj imala povećanje bezbednosti u saobraćaju? Ne, nisu, apsolutno nisu. Čak smo bili i potpuno nepravedno optuženi da smo mi napravili put gde se desila ona tragedija na Ada Hui, koji je sada zatvoren, i to je potpuno iracionalno, zato što ljudi idu potpuno okolo i stvara se čak nebezbednija situacija. Ali dobro, da su vas zvali, šta biste uradili? Trenutno smo
Pa seli bi se nekim saobraćajnim inženjerom pa bi nešto uradili. Imamo predloge kako da se jednosmeran kružni tok tamo napravi, uslovno rečeno kružni tok, ali jednosmeran tok koji bi rešio problem na Adahuji. A dobro, zašto ne ponudite to rešenje? Pa nudili smo, evo, verujte mi. Svim gradskim ocima, čak smo u jednom momentu pre zatvaranja tog puta bili rešeni da sami izdvojimo novac i uradimo to, iako to velika stavka za našu opštinu. Trenutno se na Zrenjinskom putu su postavljeni zidovi na sredini, kao da se to radi o nekom autoputu, i pošto sam ja iz Borče pa se vozim svaki dan, tačno sam znao i znam psihologiju mojih sugrađana. Ti zidovi su, po mojoj proceni, doprinosili bezbednosti jedno vreme, a sad su se građani već opustili pa preskaču. Umesto da smo se dogovorili pa da napravimo 2 ili 3 kružna toka između Borče i Pančevačkog mosta, kao neko ko se vozi, evo sad ovo ne kao predsjednik opštine, kao neko ko se vozi tu svaki dan, sada čak imate problem da ako se vozite jednom stranom i želite u prodavnicu na drugoj strani, vi morate da kružite skroz. Do sad su građani grešili pa su preko duple pune skretali, to je trebalo stopirati. Ja se, na primjer, ja ne znam statistiku, nadam se da je taj zid doprineo, ali i tu smo imali bolje rešenje da je neko pitao. Ali zašto, pa to, ali možda treba da budete ažurniji sa vaše strane pa da sami ponudite... Pa moguće da i mi treba budemo ažurniji. Na primjer, sa profesorom Vujanićem sam pričao o ovome nekoliko puta. Da. Evo, naslov tužbe za vrtiće do kraja godine, spremni prvi sudski procesi protiv grada zbog nezakonitih računa za obdanište između 2010. i 2014. godine. Advokatska kancelarija tvrde da zastupa između 150 i 200 roditelja. Kako vi gledate na ovaj problem i na nedovoljan broj vrtića u Beogradu? Nedovoljno je vrtića. Nama se grad obratio pre više od godinu dana da im damo neke prostorije koje bi oni pretvorili u vrtiće. Mi smo ponudili 4 prostora, prihvatili su 3, ali se od tada nije ništa desilo i onda smo bili svedoci da se promenila strategija grada Beograda i da će se sada regresirati privatni vrtići, ali gle čuda, u toj računici se desila greška zato što su, da ne poverujete, svi građani čija deca već idu u privatne vrtiće se prijavila u državne da dobiju tu odbijenicu da bi dobijali tih 20 i kusur. Evo, da me neko pitao, ja bih rekao da će se to desiti. Ali, tako da je to ozbiljan problem Beograda. Mi smo napalili, to je toliko ozbiljan problem. Ja mislim da smo mi jedina opština u Beogradu koja je sama izgradila vrtić, jer je na levoj obali, koja inače čak i nije u dovoljnoj meri pokrivena planovima, to toliko bilo neophodno i ja mislim da nama sada na levoj obali Dunava fale jedno 3 ili 4 vrtića od po 250 dece, a da možda u gradu fali 1 ili 2, i to sve sa ovom potpuno nepravednom, ali sa strane grada racionalnom merom da moraju da budu oba roditelja zaposlena. Ja mislim da mnogo više vrtića fali nego što se misli. Pa da, to svi obično i oni roditelji koji imaju decu kažu da fali i da onda se nameće pitanje da li uvođenjem privatnih vrtića. Bake, detke, nezaposleni roditelji. Daj Bože da privatni vrtići mogu da rade po cenama koje mogu da podnesu naši građani. Da, i evo za kraj, uz Vladu Georgijeva Valentina završen 13. Beer Fest, zaista jedna velika manifestacija, kažu da je bilo oko 240.000 ljudi. Jeste možda bili na Beer Festu? Nisam, ali sam bio na letnjoj sceni Palilule. Šalim se, Beer Fest je postao kultno događanje u gradu Beogradu i dobro je da je tako, pogotovo što je i Beograd negde i bio i sve više je centar u regionu za, dajde da kažemo, dobar provod. On uz kongresni i tranzitni turizam gaji i taj neki specifični beogradski duh koji svi žele da osete i Beer Fest je sigurno jedno od tih mesta. A mislite da su ljudi tamo išli zbog piva ili dobre muzike? Zbog svega. Dobro pivo može se popije na nekom drugom mestu, ali ja mislim da su tamo ljudi pre svega išli da se druže sa drugim ljudima. Uz dobru muziku i dobro pivo. Evo vam više fali takvih manifestacija?
Pa Beograd ima toga dosta, a sad ne znam, možda i tu potreba neki plan da se ne preklapamo. Znam da su ovi moji iz ustanove kulture zbog Beer Festa menjali koncept i dovodili neku muziku koja je sjajna, koja nije na Beer Festu i kaže ajde da budemo različiti i dobro smo prošli, na primjer sa gudačima Svetog Đorđa. Da, evo i ovo, neka opet bude 4-2, Partizan sutra igra revanš protiv Bate, Darko Brašanac hoće u Ligu šampiona, pratite možda sport, hoćete li reći za koga navijate? Koliko stignem, ja tu apsolutno nisam imao izbora, mene je moj deda na dan kad sam se rodio učlanio u navijače Crvene zvezde, voleo bi da Partizan prođe, a kako vam deluju ti izgledi Partizana da eliminiše Bate i da se plasira u UEFA Ligu šampiona? Mislim da je moguće, mislim da samo treba da izađu momci da igraju fudbal, da ne razmišljaju sad tu ko bolje igra, koje je veće ime i tako dalje, da im niko ne savjetuje da ostaje 110% na terenu, nek ostaje 100% onoga što znaju i bit će odlično, ali mi se negde čini da je naš fudbal postao sam sebi dovoljan i da su ovo retki momenti kada će verovatno publika biti na stadionu. Dobro, imali smo i uspeh mlade reprezentacije od 20 godina, da su postali svetski prvaci. Njima svaka čast i gledao sam i nisam mogao da verujem i onaj poslednji go onako hladnokrvno kroz noge gde je čovjek pogledao da li ga neko prati i to znači da su jaki tamo gde treba, ali se bojim da je naš fudbal, pogotovo ligaški, kažem, postao dovoljan sam sebi i mislim da nešto mora da se desi da publika ponovo dolazi na stadion. Sada to šta treba da se desi, to je već tema, da, neka druga. Hvala mnogo što ste bili gost Novog dana. Gost prelistavanja bio je Stojan Nikolić, predsjednik opštine Palilula.